Thank you.
bre, ovo je stvarno bez obrazlu, bre, sa im doktorom, bre, ama, brate, mili je, bate. Šta on glumi, brate? Cijela utakmica zbog doktora. Izađi, izađi van terena, Aleks, ajde. Evo, kako je ovo znači sa doktorom, stvarno bre, mislim, pa... Šta ovdje lekad radi, evo te. Doktor sedi u kafani, pije. Čekaj, čekaj ti! Upadni!
Poslednja opomena, ko u školi je, bote. Ovo iz ti sudija je. Thank you.
Ne mogu da verim. Ali probaj. A ti, korak još.
trenu ima dva. Nemanja, ideš, nemaš leđa. Idi u gol. Ajde, gazi, gazi, probaj. Horn! Bravo! Bravo, bravo! Bravo, Thank you.
sudija smešan si. Kasnila pola sata. Pa da. Kasnila pola sata zato što nije došao doktor. Pa, evo sad ja mislim tu negdje pred kraj ovdje. 4-0, 4-0 za nas. Da, da, ma razbili ih. U drugom poluvremenu, u prvih 20 minuta im dali 4 komada. Pa da. Eto, tako. Dovde. Ajde, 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 ajde,
Sam, Peđa! Dođ, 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 dođ!